Pratite Dan uživo. Pompezno najavljivani sastanak delegacije Beograda i Prištine u Vašingtonu uz posredovanje specijalnog izaslanika Richarda Grenela ipak je odložen. Dijalog bi trebalo da bude nastavljen u julu u Briselu, a u istom mesecu očekuje se i samit u Parizu, čiji će domaćin biti francuski predsjednik Emmanuel Macron. Ko će voditi glavnu ulogu u dijalogu? Kako bi na njega mogla uticati optužnica pripremljena protiv Hašima Tačija o uticaju Moskve? To su neka od pitanja za moje sagovornike, a to su Jelena Milić, direktorka Centra za evroatlantske studije, i Mlađan Đorđević, opozicioni aktivista i član predsjedništva Skupštine naroda Evroazije sa sedištem u Moskvi. Dobar dan i hvala što ste ovdje. Dobar dan. Počet ćemo od najnovijeg, odnosno od odluke specijalnog tužilaštva da objavi optužni predlog gde smo čuli zapravo samo dva visoko pozicionirana imena sa prištinske političke scene, Hašima Tačija i Kadrija Veselija. Da li vam se čini da je to nezavisna odluka tužilaštva ili nečija alatka za nekakav politički pritisak? Tajming ili postojanje optužnice? Tajming. Pa nije nemoguće da je okinuto vrlo neumerenom izjavom člana nemačkog Bundestaga Petera Bera, koji je inače izvestilac njihovog odbora za spoljne poslove za Zapadni Balkan, koji je pre neki dan rekao da se u Vašingtonu očekuje prljavi sporazum. Tražio, ne znam zašto, da mora da bude predstavnik Evropske unije tamo, i način na koji je celu sliku predstavio, otprilike rekao, upozorio ili pripretio, pre bih rekla, i predsjedniku Vučiću i predsjedniku privremenih institucija na Kosovu, da ne idu. Šta znači to kad kažete prljavi sporazum koji možda ima u sebi i trgovinu čak celim radom suda? Što znači da su pitanje i postanjem celog suda? Jeli? To znači i Tačijeva, eventualna optužnica i sve živo. I tu se između ostalog navodi kao moguće odbrambeni mehanizam tužilaštva da izađe, da napravi presedan i da izađe javno sa predlogom. Mislim da je tužilac Vučević u vašim emisijama danas objasnio o čemu se tu radi. Ja bih samo podsjetila na dve okolnosti javno Srbije. Pre svega da je aktuelni tužilac je uvek Jack Smith, i da je Jack Smith u nekim spekulacijama kosovskih medija, mislim gazete i slično, viđen da će da da ostavku i da se direktno pridružuje Trumpovom izbornom timu. Tako da mogu čak i da pretpostavim da je postojala koordinacija između Grenela i njih, i ovo je vrlo pirova pobjeda i generalno Nemačke i svih onih koji obstruiraju i miniraju ulogu Sjedinjenih Američkih Država u ovom procesu, a dugoročno velika pobjeda, pre bih rekla, za Srbiju, ako krene sada da mnogo intenzivnije ispravlja taj narativ o tome kako je samo Kosovo žrtva, samo Srbija bila zlikovac, ako predstavi na pravi način koliko je dugo, 20 godina trebalo da mi dobijemo optužnicu jednog čudnog suda za tek stotinu poginulih od 2.500 Srba. U tom smislu je to velika pobjeda, rekla bih, za pravdu, bolje ikad nego nikad, mada je ona već pokazala tužno svoju pristrasnost. I je, mislim, još jedna ključna okolnost koliko su Nemci ovdje pucali u vlastitu nogu, bez obzira što su oni članovi NATO-a. Na Briselskom forumu je pre neki dan generalni sekretar NATO-a eksplicitno pitan šta misli o tada najavljenom susretu u Beloj kući, i on ga je podržao. Nemojmo zaboraviti da ćemo, bez obzira na sve, krajnju odluku o statusu novom Kosova donositi Savet bezbednosti i NATO. Gospodine Đorđeviću, nije sporno da se optužnica protiv Tačija pripremala, da se radilo na tome, to je uopšte poznata stvar. Kako vam se čini ovaj tajming objavljivanja? Ja prvo hoću da kažem da je dobro što nije došlo do sastanka u Americi, jer ja ne vidim ulogu Amerike u pregovaračkom procesu. Ona ni na koji način nije definisana. Koliko ja znam, Evropska unija je ta koja vodi pregovore i Savet bezbednosti. Amerika se sama nametnula kao pregovarač. Zbog čega po vama? Pa ja mislim, konkretno u ovom slučaju, da se radi o nekim predizbornim igrama i sastancima koji su bili potrebni njima, da bi, kao što je bio sastanak, ona dva dogovora koji su potpisali u Nemačkoj, što je sramota bilo da se u Berlinu potpisuje bez prisustva Nemačke u američkoj ambasadi, pod onako isto sramotnim uslovima, da Grenel njima naređuje gde ko da sedi, šta da radi. A to su takođe sporazumi o avio saobraćaju i železničkom saobraćaju, koji agencija, ta avio agencija je umeđu vremenu ugašena, a pruge nema do Prištine, prosto su sagrađene kuće. Tako da je ovo trebao da bude jedan predizborni sastanak, ali s druge strane postojala velika opasnost da su Tači, Grenel i Aleksandar Vučić dogovorili neku vrstu podele razgraničenja. O tome se pričalo, o tome na kraju nije nikakva tajna. I ono što je za mene problem, osim što Amerika nije pregovarač,
jeste da mi ne znamo u Srbiji na kojoj platformi Aleksandar Vučić pregovara. Nikada u Skupštini Srbije nije usvojena platforma. Čak su dole Albanci u svojoj takozvanoj Skupštini usvojili pregovaračku platformu i obavezali da se drže Ustava takozvanog Kosova i Metohije. Mi to nemamo. U tom smislu za mene je ovo dobro. A što se tiče razloga, mislim da Jelena je delom u pravu. Sigurno da ima nemačkog uticaja u... I to je da se ne lažemo. Nemačka je podržavala Kurtija. Amerika je direktno sa Grenelom, to jest i Tači i Aleksandar Vučić preko Srpske liste su uspjeli da smene Kurtija. S druge strane, postoji jedna još varijanta da je ovo možda samo ista igra kao sa Haradinajem, da se u stvari odbaci ta optužnica i da on bude onda pregovarač i tako dalje. Tako da ćemo vidjeti u narednim danima šta je. Za mene je isto važno da mi svoje interese moramo da branimo na način da znamo šta branimo i da znamo ko može da zastupa Srbiju i pred kojim organima možemo to da radimo. Mogu samo da primetim par stvari. Pre svega, Evropska unija nije članica Saveta bezbednosti. Amerika jeste. Evropska unija je izgubila Veliku Britaniju, koja je članica NATO i članica Saveta bezbednosti. To ne treba zaboraviti. Nijedan veliki sporazum koji je doprinio miru i napretku u regionu nije završen bez ključne uloge, ako iko nešto zna elementarno o procesu raspada bivše Jugoslavije, bez ključne uloge Sjedinjenih Američkih Država. Da li u toj perspektivi treba da gledamo ovu francusku inicijativu s obzirom da Francuska jeste članica? Uticaj Sjedinjenih Američkih Država na kosovske strukture je i dalje ključni. NATO, pet zemalja članica Evropske unije, od toga četiri zemlje članice NATO-a nisu priznale Kosovo. Neustavnu transformaciju kosovskih bezbednostnih snaga, dakle, vrlo je čudno to kako se Kosovo čas drži, Ustava čas ne drži, neustavnu transformaciju kosovskih bezbednostnih snaga nije priznao ni sam NATO. Od kako se to desilo, sam NATO još uvek razmatra svoj dalju vrstu političkog angažmana sa Kosovom. Tamo samo postoji jedna kancelarija za vezu i savjetovanje. Misija KFOR-a je nešto apsolutno drugo. To je misija pod rezolucijom Saveta bezbednosti, a ne EU-a, koja je dala jednoj rezoluciji, 1244, koja nema ograničen rok trajanja, NATO mandat da sprovodi misiju tu bezbednostno i da pruža mir. Bez obzira na sve, Sjedinjene Američke Države su najuticajniji i najveći član NATO. Ono što Evropska unija ponekad zaboravili, iako je apsurdno da su većina zemalja članica Evropske unije ujedno i zemlje članice NATO-a, da skoro polovina budžeta i više i polovina žitelja ne žive u Evropskoj uniji članica NATO-a. Sa Velikom Britanijom i njenim izlaskom iz Evropske unije to se još dakle pomirilo. Ako mogu još samo da kažem, dakle, gde je to onda ključni uticaj Sjedinjenih Američkih Država? One su podržale transformaciju kosovskih bezbednostnih snaga u taj jedan dugački proces u dva koloseka. Najveći uticaj javni koji možete da imate, na stranu poznavanje prirode optužnica, mogućnost uspostavljanja sankcija. Videli smo i ovaj Millennium fond je vrlo mali, a ipak je delovao i tekako. Ima činjenica da Amerikanci mogu da se naljute na bilo koju vlast u Kosovu i da kažu nema dalje naše saradnje, nema dalje naše obuke i podrške vašim bezbednostnim snagama. To je onaj ključni element državnosti s kojim se Kosovari hvale i mislim da je toliko poluga u rukama Sjedinjenih Američkih Država da je krajnje amaterski diskvalifikovati i na kraju krajeva opasno diskvalifikovati njihov uticaj u ovom procesu. Ako ja mogu da dodam, Amerika je sponsor nezavisnosti takozvanog Kosova. Amerika je jedna od zemalja koja je bila glavna u bombardovanju naše zemlje. Tako da oni svakako svoje čedo koje su napravili, monstrume koje su napravili, će održavati. Tako ne verujem ja u to da će Amerika ikada dići ruke od njih, bez obzira na političke igre koje su igrali u Americi i koje su igrali ovde. Ali ono što hoću da kažem vezano za podizanje obelodanjavanja ove optužnice jeste da je to na Kosovu i Metohiji najzad treba da se pokaže ono što je istina, da je teroristička organizacija UČK još od 1993. godine, 1996. počela terorističke napade, da su ubijali svoje pripadnike, to jest Albance, Srbe, druge. I ove optužnice su sada većinom protiv Albanaca, ako znate, od ovih 100. Znači, većinu su oni, i što je najčudnije... Pa čak i za period posle 1999. Od 1998. do 2000. Konkretno se ovde radi od 1998. do 2000. Najveći broj ubijenih je iz partije sadašnjeg premijera, bivše partije Rugove. I Ibrahim Rugove, da. I apsurd da su ovu vladu sadašnju,
zločinca Tačija i Haradinaja i Kadrija Veselja podržali upravo Rugovina partija i Srpska lista, koja takođe, Srbi su takođe stradali od ovih ljudi. Ono što je za mene sada u celoj ovoj stvari najvažnije jeste da li ima i Evropska unija i Amerika snage da se obračuna sa kriminalom na Kosovu i kriminalom u regionu. Jer problem na Kosovu i Metohiji, problem u Crnoj Gori, problem u Srbiji, problem u Makedoniji, problem u Bosni nisu statusi, nego život, nego kriminal, mafija, korupcija, siromaštvo. Ne može dole da se reši ništa ako se ne reši pitanje života onih ljudi na Kosovu i Metohiji. Ne znam kada ste zadnji put bili dole i videli kako ljudi žive, ali dole ljudi žive u strahu. Kosovo se napušta isto kao i Srbija. Dole ljudi nemaju osnovne slobode. Čovjek koji je došao, Kurti, koji je pobedio, koji je još tvrđi pregovarač, da se razumemo, on je nacionalista, ali čovjek koji nema okrvavljene ruke, ne može na Kosovu da rešava nikakvo pitanje Aleksandar Vučić sa svojim krvavim jezikom i ubice poput Haradinaja i Tačija. A kako mislite da će rešavati, pošto je gospodin Đorđević spomenuo Kurtija, cela priča oko nastavka dijaloga i eventualnog sporazuma nosi u sebi, s druge strane, priču o političkoj stabilnosti, odnosno nestabilnosti scene u Prištini. Tako je. Vlada koja je sad sastavljena, čini se, prvo što ima veoma tanku većinu od jednog poslanika, čini se da je sastavljena samo zbog nastavka dijaloga, tako mnogi posmatrači sa strane gledaju. Za to vreme Kurti u senci raste i pre ili kasnije se očekuje njegov povratak na političku scenu. Koliko bi bilo kakav dogovor bio uopšte održiv? U ovom trenutku ne bi bio održiv. Kurti je čovjek koji je hteo da se obračuna sa kriminalom, ono čemu govorim da je najveći problem na Kosovu i Metohiji. I naravno da su Amerika zajedno, kažem, sa Tačijem i sa Aleksandar Vučin su njega skinuli sa vlasti. Zbog toga što je tvrd pregovarač ili zbog namere da se izbori sa kriminalom? Što je počeo što je hteo da se izbori, a kad kažem da se izbori sa kriminalom, on je sam pozvao Tačija da ide pred Haškim sudom i da se prijavi i da tamo iznese dokaze da li je kriv, da li nije. Mi smo znali za ovu optužnicu odavno, nije ona tajna. U tom smislu je on hteo da se obračuna jer njemu nisu potrebni ratni zločinci. Tamo vi znate da je 20 godina osim što ih je imao tamo, kao savjetnike visoke. Haradina je jedan od jeste, Boga mi. Haradina je i raspustio čoveka koji je ukazao na zločine UČK. Haradina je jedan od najprecenjenijih političkih lidera u regionu. Apsolutno. Dakle, stepen njegove dvoličnosti, nešto od toga je Centar za vratnarske studije opisao u svom izveštaju Ne lomite Bagrenje. Dakle, on je potpuno precenjen. On nije ni demokratski lider, niti je borbac protiv korupcije ili suviše kratko trajao da bi imali bilo kakav njegov minuli rad na osnovu čega bi mogli... Se govorite o Kurtu, da, ne o Haradinu. Apsolutno. Dakle, Albin Kurti je inače čovjek koji je intenzivno minirao uspostavljanje ovih specijalističkih veća, ovog jednog čudnog hibridnog suda. Ja razumem obzire predsjednika Vučića, imajući u vidu da je taj sud formiran po kosovskim zakonima, ali ima jedna tamo odredba koja je taj koji određuje kad će biti kraj suda na svu sreću, to su sudski zvaničnici, a ne Kosovari. Dakle, Haradina i ta druga precenjena priča je ajde da rešavamo ozbiljne probleme, korupcija je najveći problem. Naravno, mi možemo da se složimo. Korupcija, a šta ćemo sa ratnim zločinima? I ratni zločin, pa kako evo, mislite? Nisam primetila da je Kurti išta pokušavao da uradi svih 20... Dana da vlasti. Samo moment, jel mogu završiti, molim vas. Kurti je, dok je bio aktivista, dok je bio opozicija, forsirao samo pitanje korupcije, jurio Tačija samo za pitanje interne korupcije, ne za pitanje ratnih zločina, minirao uspostavljanje suda ovog kakvog takvog toliko godina. Prema tome, Kurti nije nikakva progresivna zvezda. Druga stvar, vi da biste se izborili protiv korupcije, da biste ojačali vladavinu prava, demokratiju i sve ostalo, morate da imate prvo formalizovane odnose, da znate koje institucije do kojih granica deluju, jer bez toga, evo, gledali smo već 20 godina, ništa se nije u smislu pozitivno promenilo. Prostite, ako njima smeta da imaju te institucije, ako već imaju takozvanu nezavisnost, ko im sprečava da oni naprave institucije? Tim pre. Ja hoću samo da kažem da Kurti ne predstavlja nikakav
progres u bilo kom smislu na Kosovu, to što je kosovsko društvo... Ali izvesno predstavlja budućnost političku na Kosovu. Ma koju je, pa gde je sada? Koju je budućnost? Način na koji je njegova vlada srušena mu daje određeni kapital da u nekoj budućnosti se vrati sa većom podršom. Ja u to ne verujem. Kosovari su mnoge stvari, ali Kosovari savršeno dobro znaju ovo što ste vi rekli, ko je njihov glavni sponsor. I neće ići i birati ljude koji su protiv Sjedinjenih Američkih Država. Ovo, ako sam mogu završim, ovo što je sada uradio Peter Baer, igranka na koju je išao i Haki Abazi, a koji je očito podržavao i Kurti, da se Sjedinjene Američke Države, na kraju krajeva i predsjednik Vučić, optuže da su bili spremni da žrtvuju sudbinu 2.500 ubijenih Srba unapred zarad nekog malog dila, zarad 3 livade na severu Kosova, je jedna stvar koja će se itekako dugo fakturisati u Sjedinjenim Američkim Državama sa obe strane političkog spektra. Gospođo Jelena, Tači, Haradinaj, Limaj, Veselje su ratni zločinci. Čekajte, još nemam optužnice. Zašto ne možemo da kažemo... Oni su osuđeni pred sudom Srbije. Zašto ne možemo da kažemo da je i Kurti, jer Kurti je bio političko krilo. Onda imamo i komandnu odgovornost. Oni su osuđeni. Dick Marty u svom izveštu je dao dokaze da je ovaj čovjek trgovao organima. Znači, sramota je da je bilo ko u Srbiji. Evo ja pitam vas, biste vi sedeli i razgovarali sa Tačim i Haradinajem? Pregovorimo o sudbini... O kojim pregovorima? Pregovorimo o sudbini Srbije koja će nastaviti evropske integracije i tekako. Dozvolite za vas. Ljudi posle prvog i drugog svetskog rata su o prirodi mira i o uslovima mira pregovarali sa najgorim zločincima, Nemcima koji su dva rata izazvali najveće globa. Pa pustite vi Nemce sada. Ja vas pitam, po čemu biste Tačijem i Haradinajem. O budućnosti Srbije. Kakve oni me veze sa budućnosti Srbije? Oni su izabrani na Kosovu. Nažalost, izabrani na Kosovu. Znači... Dakle, to je odbijanje realnosti koji je također i Kurti odbijao da prihvati da je meni... njega ipak 100 zemalja priznalo, a drugog 100 nije priznalo. Šta je vaš stav o Kosovu? Da mora da se pregovara. Šta je vaš stav? Se vi zalažete za nezavisno Kosovo, za priznanje ili za podelu Kosova? Ja se zalažem za kompromisno, sveobuhvatno, multide... Ne, recite mi konkretno, pa nemojte... Upravo sam krenula da vam kažem, ako je neko izašao javno sa projektom i nije krio šta misli o tome, bila sam ja i Centar za evroatlantske studije. Dobro, šta je? Zalažem se za kompromis, za formalizaciju odnosa koje će najverovatnije završiti priznanjem, ali da pre toga... Ko da prizna? Ali da pre toga... Ko da prizna? Samo, ne mogu da završim? Možete, ko da prizna? Dakle, da Srbija pre toga ispregovara status Srpske pravoslavne crkve, zajednicu srpskih opština, raspolaganje i prihodima od grdnih resursa na severu Kosova, položajem Leposavića i baze u Leposaviću i da onda pusti Kosovo da ulazi u međunarodne organizacije i da, dakle, taj deo da prizna, da ne blokira ulazak Kosova u međunarodne organizacije. Dobro, mogu ja sad? Izvolite. Vi priznajete Ustav Srbije? Da. Šta kaže Ustav Srbije? Da li ste vi neko čuli za nešto što se zove... Pitam vas. Pa joj, znam na što ciljete. Na jednu jadnu preambulu koja može da se... Pa dobro, pitam vas. To je bio maksimum vašeg političkog angažmana i pravoslavlja i državotvornosti. Jeste li neko čuli za proceduru izmene Ustava? Jeste li čuli kako se menjaju i kako su se sporazumele Severna Makedonija i Grčka? Jesam, ali kažem, neka onaj ko ima snagu pokrene da se promene Ustav ako ima tu snagu. Zašto bi to uradio dok ne dobije mnoge koncesije? Zašto bi to uradio? Ima, evo sada ima parlament jednostranački, možemo reći tako. Ali samo ako mogu da kažem kako... Kako parlament nije jednostranački, nemojte te jeftine fore Tanje Fajon o tome. Kako nije? Pa jeste vi čuli nekad za... Tamo je samo jedna partija ušla, komunistička partija Srbije, sadašnje SPS. A to su te jeftine fore za one koji ne poznaju razliku... SNS, mafijaška organizacija, nije partija. Između SNS-a novih lista i novih ljudi koji su u novi ušli. Znači, tamo nema novi. Pa ne pričate, pa pogledajte spisak poslanika. Da ko ima snagu da menja Ustav, ne ga menja. Tako je. To je šlagor da ne stoji snaga. A zašto bi ga menjao pre nego što dobije maksimum za SPC, za zajednicu srpskih opština i ne dobije sever Kosova? Zato što postoji niz pitanja zbog kojih Ustav treba menjati. Između ostalog, zbog evrointegracija koje su strateška... Ne, ja sam pričala samo o apropo Kosova. Za ovo se apsolutno slažem. Da li mogu ja da vam ispričam priču o Kosovu? Ajde samo brzo pa da vas se vratimo na Savet bezbednosti. To ste načeli, a otišli smo daleko. Krajem februara sam bio u svom selu da sam rođen. Za vreme NATO agresije su Srbi bili naoruženi, mešovito selo, Albanci i Srbi. Nijedan Albanac nije napustio selo zato što su ih Srbi štitili. Po povlačenju su spaljene sve naše kuće. Sad sam bio, razgovarao sa komšijom, Sokoljom i kažem, ko je spalio? Kaže, ne, došli su iz Albanije i spalili tako. Pitan ga kako živiš?
Kaže, kako živim? Teško. Jel radite poljoprivredu? Ne radimo. Sva su nam deca na polju. Da imamo pasoše, svi bismo otišli. Ja se recimo zalažem da Kosovo dobije viznu liberalizaciju. Zašto naši građani na Kosovu i Metohiju, kad mi kažem naši, mislim i Srbi i Albanci, ne bi mogli da imaju iste uslove kao mi? Absolutno. Zalažem se također da naš narod na Kosovu i Metohiji, kad kažem naš, mislim i Srbi i Albanci, imaju apsolutno sva prava u Srbiji kao i ostali. Na ovim izborima 4 miliona Srba nije moglo da glasa, koji su dijaspori. Po popisu iz 81. godine, svako onaj koji je građanin Srbije, bilo da je Albanac ili bilo koji drugi, imao pravo da glasa. Po meni, ja bih tako integrisao te Albance ovdje. Neko kaže... Ali demokratija problem, je da se ne pitate samo vi. To je generalno vaš problem, čekajte, svih ovih godina, što ne znate šta je demokratija. Gospođo, demokratija je valjda ako postoji država i postoji ustav, te države se poštuje. Valjda je to demokratija isto. Postoji većina volja, volja većine. S druge strane... Dakle, Ustav predviđa vlastitu promenu. Ustav predviđa da postoji autonomna pokrajina Kosovo i Metohija sa svim pravima koje oni treba da imaju. Ja sam, recimo, pristalica da oni mogu da glasaju ovdje. Da oni mogu... Ako može, Brnabić da bude premijer u ovoj zemlji. Pa što ne bi mogao da bude Albanac premijer? A šta je problem? Što ne bi mogao? Izvinjavam se, molim vas. Ovo je sad trenutak. Dozvolite šta je problem. To što je nesposobna, nestručna, to što nema pojma onome što radi. Evo tome. Znači, svako u ovoj zemlji ima pravo da bude biran. Ne znam šta bi digitalizacija u 21. veku. Ako je ona napravila digitalizaciju, tako. Da li mogu nešto da vas pitam? Da li ja mogu samo završiti? Ja poznajem život na Kosovu. Ja sam živao dole. Ja znam da mi možemo da živimo zajedno. I ja znam da status uopšte nije problem. Albanci su dole ugroženi i siromaštvom, i bedom, i kriminalom, i prostitucijom, i narkomanijom. Svim onim pošastima koji vladaju u celom regionu. Oni bi se itekako bili radosni da neko pomogne da se oni oslobode toga. Zato je ta ratna koalicija ili ih drži. I zato u celom regionu imamo Mila Đukanovića u Crnoj Gori, Aleksandra Vučića ovde, u Albaniji imamo koga imamo i oni vladaju upravo na tom sukubu među narodima. Oni ne žele da reše jedno pitanje. Vaša retorička velikodušnost o pripadnicima drugih etničkih manjina. O pripadnicima naroda Srbije. To su građani Srbije. Pada u vodu i uliva mnogo sumnje. Takav vaš pristup jeste potpuno neiskreni. Jel ste vi isti pre neki dan se slikali sa četničkom pokradom? Naravno, šta je problem? Pa jeste čuli nekad za selo Vranić da spomenem iz zločine nad Srbima, a da ne spominjem četničke zločine na drugim etničkim zajednicama. Vaš kredibilitet o priči i o raskrinkavanju ratnih zločinica ili ljudi koji još nisu osuđeni, jer očito da je postojalo 2500 ubijenih Srba, vaš kredibilitet da arbitrarno odlučujete gospodin Đorđević, mi vas nismo zvali zbog međusobnog optuživanja za kredibilitet. Dakle, ja pričam o određenoj temi od koje smo veoma daleko otišli. O modalitetima rešenja Kosova. Nisam sigurna da držati Srbe u getu na Kosovu zato što ne želimo da napravimo kompromis pa da ni Srbi s Kosova ne mogu u Evropsku uniju, da je to konsistentno sa pričom gospodina Đorđevića. To je moja poenta. Ja sve vreme pričam o kompromisu i o evropskim integracijama. I da priznamo Kosovo. Kompromis pod određenim velikim koncesijama. Zato što se ne bi držali... Priznajte vi vaš stan i tako nešto. Nemojte imovinu države Srbije da priznajete. Gospodine, ja sam poslanik, pa ne mogu. Imovina države Srbije je uveliko dovedena u pitanje rezolucijom 1244 na koju se složila i vaša Rusija. I u toj rezoluciji 1244 postoji odredba koja kaže, koja je vrlo unesrećila Srbiju, koja kaže da se sve odredbe Rambujea sada dovode na nivo međunarodnih prava, a to su rezolucije Saveta bezbednosti. Ako ste iole obratili pažnju, Kosovo se ne brani ili ne postiže busanjem u krudi koje gde živo i šta ko zna ostalima. O toj rezoluciji negativno govorite vi, Aleksandar Vučić, ali dobro, vi ste deo istog paketa, iste priče, to je vreme. O toj rezoluciji je govorio Vojin Dimitrijević pokojni. Znači, nije stvar da li govori Jelena Milić i Aleksandar Vučić, stvar je poznavanja... Ta rezolucija govori na pet mesta da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Dok se po odredbama rezolucije iz Rambujea, ako pregovori propadnu, ne krene u proces samoopredeljenja. Vi ste obrazovana žena. Jesam. I pored te rezolucije postoji Ustav Srbije. Dok ga ne promenite, ne možete ništa. Moja poenta je samo da Ustav ne treba menjati dok se ne dobije što više u pregovorima,
koji bi Srbiju zadužili na evropsku putu. Okay, ajde sad da vidimo, pošto puno smo vremena potrošili i malo nam je ostalo. Dobro. Dve stvari. Šta je to što može da se dobije? Spomenuli ste Evropsku uniju koja nije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i izgubila je Veliku Britaniju kao svoju članicu tamo, ali tamo je Francuska. I sad imamo inicijativu, odnosno summit u Francuskoj. Da li je to perspektiva zbog koje se u julu očekuju delegacije Beograda i Prištine? Srpska delegacija treba da ide na sve takve pozive i na sve takve skupove. Vi se družite i sedite sa prijateljima, a pregovarate sa neprijateljima. Dakle, ako je neprijatelj kosovska strana u tom smislu. Ali to su naravno, naši građani. Naravno, neprijatelji su ratni zločinci, oni su naši građani. Jedna jeftina fora, ali u redu. Pa, dakle, sa poslovnim statusom, srpski zakoni i dokumente ih zovu predstavnicima privremenih institucija na Kosovu. Za mene su oni građani. Ja poštujem Ustav Srbije koji kaže predstavnici privremenih institucija na Kosovu. A nije narod privremena dakle, institucija, Srbija, narod su građani. Srbija treba da ide, i te kako da ide, na sve te pregovore, u nemogućoj poziciji. Čak i kosovska pregovaračka strana, zato što smo neretko stavljeni u situaciju da biramo između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, što nikako nije lako. Kad vam kažu, alo, morate da usaglašavate progresivno svoju spoljnu politiku, morate da se odistancirate od Rusije. Inače, vrlo mi je interesantno ta priča. Ja sam Evropejac, Evropska unija treba da ima glavnu reč. Dobro, nemojte sad digresiju, pošto stvarno... Licemer je priča oko toga. Da li vi znate da je Evropska unija zavela sankcije Rusiji? Da li znate zbog čega? To je neko malo ostrvo ili poluostrvo, pardon, u Crnom moru, koju ste vi posjećivali, pošto je Evropska unija zavela sankcije Rusiji zbog ilegalne aneksije. Meni nije jasno kako možete na početku emisije, pa kako možete na početku emisije da tvrdite da Evropska unija treba da ima glavnu reč o ovim pregovorima, a da tako flagrantno ne poštujete odluke Evropske unije i ne vidite koliko je jedan težak konsenzus da se Rusiji zavedu sankcije upravo ta Evropska unija uradila. Vi vrlo malo očito znate i o međunarodnim odnosima i o geopolitičkoj okolnosti i o međunarodnom pravu. Ajde, gospodin Đorđević, u priliku da pokaže šta zna. Evo, ovdje ste prozvani po ko zna koji put za vašu Rusiju, pa me interesuje samo. S obzirom da smo u posljednjih dve nedelje čuli nešto što nismo toliko glasno čuli od Moskve, neku vrstu naklonjenosti Moskve dijalogu u Beogradu i Prištine pod okriljem Evropske unije, odnosno neodustajanje od toga da Evropska unija vodi tu glavnu reč. Da li je to samo manevar za oslabljivanje američke inicijative, ili vidite neku dalekosežniju inicijativu Moskve po tom pitanju? Pa ja ću da ponovim još jedan put da mi ne znamo šta je američka inicijativa, mi ne znamo šta je bio predmet razgovora kod Grenela, niko to do kraja nije, oni su postavili se neke priče oko nekoj zoni ekonomske i tako dalje. Problem je što se tu ti pregovori tajni, što niko ne zna o čemu se radi. Što se tiče Rusije, njen stav je jasan i to je Lavrov ovde i rekao Vučiću, znači svako rešenje mora da bude u skladu sa rezolucijom 1244, svako mora da bude da prođe kroz Savet bezbednosti. Tu Rusija ima jasan stav i to je nešto što... Kako vam se čini izjava Lavrova u Beogradu da će Moskva posebno podržati Srbe koji rade za srpske nacionalne interese? To podrška vlastima ili pokazivanje da postoji neki drugi Srbi koji bi bolje ili drugačije radili? Delegitimizacija Republike Srbije i predstavnika Republike Srbije zato što se uvlači Dodik u priču. To je vrlo jednostavno. Što se tiče Kosova i Metohije, ispravan stav o Kosovo i Metohije ima Srpska pravoslavna crkva, ima srpska opozicija, ima narod Srbije. Rusija podržava taj stav. Mi ne znamo šta je stav Aleksandra Vučića o Kosovo i Metohije. Osim kad je na Gazivodama 2018. na onim čuvenim gazivodama koje nije dao, a sad umeđu vremenu ih je dao, kad je rekao da je on za podelu. I on je čovjek za podelu. Ali mi ne znamo šta ta podela podrazumeva. Ne znamo kojom linijom bi išla i tako da. Nikad nismo znali taj plan. Ono što hoću da kažem, bez potrebe da ulazimo u... Nisam ja ambasador Rusije, niti bilo ko da bi odgovarao na pitanje o Rusiji. Ja sam čovjek koji ima kontakte u Rusiji. Ja sam vrlo zahvalan što Rusija ima čvrst stav po pitanju Kosova i Metohije. Smatram da je to suštinsko pitanje u ovom trenutku. Po meni su dva pitanja u našem društvu. To je kriminal, korupcija i zarobljena država i upravo rešavanje pitanja Kosova i Metohije. Kažem vam, Kosova i Metohije se može rešiti pomirenjem među narodima, može se rešiti ekonomskim napretkom, može se rešiti rešavanjem kriminala, a nikako statusom, ili ja kažem,
imam puno kontakata, niko od njih ne govori o statusu, ne govori kako može da to, bude živ. Je li to onda odlaganje sledeće generacije? Ja se izvinjam, pošto pomirenje međunarodnim do sada u ovoj generaciji čini se da nije. Pa, svi građani Kosova koji misle i koji su čak malo jadni i slaganje od strane svojih političkih predstavnika da je Kosovo de facto nezavisno priznato od svih nije i svi živo. Kosovo, pa nije pa, dakle, oni to tako misle i njih malo njihovi politički lideri vode pogrešno u tom smislu. Ali nisam sigurna kad biste sad sproveli referendum na Kosovo i pitali nekoga da li želite da prvo pokušamo s pomirenjem narednih 100 godina pa da ostanete u Srbiji, da li biste ja jedan glas dobili. Ja kažem da bi većina se izjasnila da se vrati u sastav Srbije. Pa ja ne znam šta su onda uradili 2008. Godine kada su proglasili znači, onako masovno, ali samo vrlo ste dobro pitanje u vezi vrlo licemernog i opasnog jezika Rusije primetili. Dakle, ovo je pokušaj, a to je na fon ovoga što vi radite, da se delegitimišu izbori u Srbiji. Velika izborna volja. Veliki rezultat oni koji je Vučić dobio, koji mu daje prostor. Kakvi i da vode, i, pa to je ruska kakvi škola, izbori? Da legitimišu izbore i da kažu to nije volja naroda. Jesu izbori kad u Vranju Mađari dobiju, su treći, su to izbori? Taj etnički inženjeri. Jesu izbori što se 300.000 poništilo glasova, su to izbori? Taj etnički inženjeri su vaši izmislili i vaši kako uveli. Kako smo mi izmislili sad? Dakle, demokrate mi su izmislili Vacića i to što su Mađari dobili toliko vrlo komplikovan i vrlo problematičan sistem, paralelni prava za manjine višeznačna, o tom potom. Dakle, kako Rusija ide na to da delegitimiše jednu neupitnu pobedu koja daje prostor građanima Srbije da naprave kompromis sa Kosovom, a da ostanu na evropskom putu. Ja sam citirao Lavrova tjedana pred izbore. Vrlo ste dobro rekli. Lavro je rekao narod, ma to, pa to je igranka, narod znači i, a ne institucije, ne demokratski proces, nego ko proglasi da je narod, ostali su izdajnici i da pritom treba da uvede čekajte u priču i odlučivanje i SPC-a i Milorada Dodika, a ne nas demokrata koji smo učestvovali svih građana ove zemlje. To je uvreda za sve građane ove zemlje, to što je Lavrov uradio. Čekajte, gospođo, da li vi mislite da Aleksandar samo Vučić da ne postavimo više pitanja, molim vas, ako hoćete da dodate, pošto moramo da završavamo. Pa ništa, ja hoću samo da kažem da što se tiče i tih pregovora u Francuskoj ili gde će biti, apsolutno sa Kosovo i Metohije nema ko da pregovara. Kod njih je veliki problem, jer imaju ratnog zločinca, imaju optužene, ta vlada ne može da opstane, tamo će biti vjerojatno novi izbori. Ja ne vidim svrhu s kim to mi pregovaramo. Ja smatram da svako iz Srbije, a o Aleksandru Vučiću to odavno govorim, ko razgovara i pregovara o statusu dela Srbije sa ratnim zločincima, je isto to što i oni. Znači, u tom smislu za mene je to sramota da neko sa takvim ljudima uopšte sedne da razgovara i bilo ko da ide u Francusku, ne znam s kim će da razgovara, pošto kaže. Da li je Ratko Mladić ratni zločinac? Oprostite? Da li je Ratko Mladić ratni zločinac? Ja ne znam da li je osuđen Ratko Mladić. Da li je Radovan Karadžić ratni zločinac? Ne znam da li je osuđen. A, da li je Šljivančanin ratni zločinac? A šta vi mene propitujete? Da li je Vojislav Šešelj ratni zločinac? Pa imate vrlo arbitrarno, kako vi ste ti koji ste potencirali ulogu, a jedna od ključnih. A govorimo o Kosovu, ne govorimo o ovim. A je li, znači na Kosovu su ljudi i bez optužnica, nadam se, će biti osuđeni. Ovaj, a kamoli presuda, ratni zločinci, a ovi koje je presudio sud, koji je osnivao UN, podržala tadašnja Rusija, oni se, za njih niste sigurni. Dakle, čak kažem, ne znam, ne bavim se time, nemam pojma. Dobro, ajde, što bih morao to da zna? Otišli smo od Kosova do Ratka Mladića i sve je to ok. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za gledaoce N1 televizije. Bilo je vrlo dinamično i potrošili smo neko vreme, vjerojatno bi mogli još, ali hvala vam za sada. Bila je ovo tema dana u kojoj su gosti bili Jelena Milić i Mlađan Đorđević.